Sretni su zemlja i ljudi koji nemaju čega da se sjeću. Ali ja nisam odatle. Ja sam iz Krajine. To je to ko valja, tebi valja će ime. Ja sam taksi čeka. Una, idem. Jasno. Dunja. Ko tebe, mati vas za svega. Vratio ti se, otac. Šta li ja sve ne znam? Istina morala toliko dugo putovati do mene. Ovaj moj ne vjeruje u to. Za njega rat još nije završen. Ma nije ni za Omera. Vratio se. Treba se na krv ne vikavati. I ja tražim istinu. Znaš kako kod nas u Krajini ide? Oko za oko, zub za zub. Ubio si mi oca. Ti što da radiš ti? Ne treba meni omaha da ja vidim šta ti radiš.